Mnogi ovo nisu očekivali. Veliki hit Bogi Batina na spektakularnoj zadrugoviziji sinoći izveo trio koji pomera sve granice. Maja Marinković, Marija Kulić i Nedan Macanović i Bebica. Marija Kulić nije nastupala sa Majom i Bebicom, međutim, to njima nije bio problem. Maja je izdominirala sa svojim nastupom, a Bebica je Maju pratio u stopu. Nakon nastupa uslijedili su komentari stručnog žirija. Bebica je bog zadruge, rekao je Filip. A Maja Batina, dodala je Milica. Bebice, ljubite brat, ti si bog na bimni, a Maja je pokidala. Vi ste mi favorit, rekao je Filip. Marija je bog i batina u backstage-u, vi ste top, rekla je Milica. Super ste, ali je Marija falila da dođe sa batinom po Bebicu. Priberi se, dođi sebi i ako nešto ne ide, ne ide, a ako nešto ne ide na silu, ne pokušavaj. Ti imaš svoj put i prati ga. Svako bira svoju sreću, a ti si Maju izabrala svoju sreću. I komentariši sve, rekao je Đedović. Moj omiljeni psiho moment i tatina princeza, večeras ste pokidali, a bit ćete hit TikToka. Majo, izdominirala si večeras, bog si, ubi, ne štedi, rekla je Sandra. Pravi si tigar u Miljaninom prsluku, ne svađaj se sa Zolom, pusti neka bude srećna sa njom. A ti nađi sebi nekog, rekao je Bore. Ja moram da pozdravim Bilala, volim te i nedostaješ mi, rekla je Maja Marinković.